A prva priča u nastavku vodi nas do Pančeva. Pančevo je ove godine grad uglavnom zaobilazi, ali su se, zahvaljujući izmeni republičkih propisa, Pančevci dobro pripremili za odbranu od te elementarne nepogode. Tim povodom javlja nam se Dragan Vukašinović. Dragane, šta su Pančevci pripremili? Pa pripremili su dovoljno raketa, pre svega to je ono što je najvažnije, ali to nije sve, naravno. Sad su tu i strelci i sve ostalo što ulazi u taj sistem protivgradne odbrane, koji je inače pre nekoliko dana dejstvovao i uspešno, rekli bismo, pošto nije bilo nekih problema i nekih šteta. Naravno, tek je početak sezone i očekuju nas nevremena, kako je ovo vreme, svašta možemo očekivati verovatno do kraja leta. Gospodine Miloševiću, na koji način se Pančevo pripremilo za to što nas možda čeka? Pa teritorija grada Pančeva je na površinu od oko 75.600 hektara. Od toga je oko 63.500 su poljoprivredne površine. Grad Pančevo, odnosno radarski centar Samoš, je aktivirao 9 protivgradnih stanica. Grad je obezbedio 18 protivgradnih strelaca. Kod nas, na teritoriji našeg grada, protivgradni strelci su poljočuvari. Što se raketa tiče, imali dovoljno, sad ne postoji smetnja da može lokalna samouprava da ih kupuje, nabavlja? Da, znači iz prethodnih godina u ovu godinu preneto je 189 protivgradnih raketa. Zadnje 4 godine grad kupuje protivgradne rakete. Takođe, trenutno smo u proceduri nabavke protivgradnih raketa za 2 miliona dinara. Hoće li biti dovoljno onda do kraja ove sezone? Mislim, teško je to reći jer se ne zna šta nas očekuje, ali sigurno postoje neki planovi. Da, da, dovoljno će biti raketa do kraja protivgradne sezone koja traje od 15. aprila do 15. oktobra. Do sad, čini mi se, nije bilo problema sa gradom. Za sada nije bilo problema. Za sada je situacija dobra bila. Znači, dejstvovali su protivgradni strelci i na našoj teritoriji nije bilo štete. To, međutim, ne mora uvek, nažalost, da bude dovoljno. Sve zavisi od toga kakav je oblak, šta naiđe, u kojoj meri je moguće odbraniti useve od grada i ne samo useve, uopšte imovinu. Pa neka procena je da uspešnost dejstva protivgradne odbrane oko 70%. To zna da bude i dovoljno u nekim situacijama, naravno, treba i poljoprivrednici da osiguravaju svoje useve, ali to je već druga priča. Kad su strelci u pitanju, kažete, 18. ih ima, imali sad onih problema sa plaćanjem i sa uopšte uslovima u kojima oni rade? Republički hidrometeorološki zavod plaća 4.000 dinara mesečno u toku protivgradne sezone koja traja, kao što sam rekao, od 15. aprila do 15. oktobra i na tih 4.000 dinara grad Pančevo daje još 10.000 dinara. Jesmo li prošle godine imali štete od grada, kako je bila i može li, da li smo izvukli neke pouke iz toga? Pa u toku prošle godine štete bilo na poljoprivrednim površinama, znači na potezu od Dolova prema Banatskom Brestovcu. Bila je manja šteta i ljudi su uglavnom osiguravali svoje poljoprivredne površine. Dobro, to je poruka, dakle, da treba i oni malo da se time pozabave. Jeste da to nije mali novac, ali se na kraju ipak isplati. Gospodine Miloševiću, dakle, možemo reći sve u svemu da ne dočekujemo nespremno ovu sezonu i da što se tiče ovih službi, stvari stoje kako treba. Za sada je situacija dobra. Znači, ima dovoljno protivgradnih raketa. Deo koji mi dajemo radarskom centru Samoš, deo daje Republički hidrometeorološki zavod. Tako da, za sada, za našu teritoriju ima dovoljno raketa. Hvala vam mnogo. Čuli ste, dragi gledalci, pre svega poljoprivrednici, što se tiče grada i države, sve je obezbeđeno i sve funkcioniše, ali, naravno, mnogo toga je do meteorologije i ne može na sve da se utiče. Sećamo se kako je pre nekoliko godina bilo ovde kad je bio onaj vanserijski grad koji nije zapamćen, gde je jako mnogo štete naneo i na objektima i na automobilima, vozilima i usevima, već da ne govorimo. Dakle, ali to protiv prirode se ne može sve, nekad se ne može ni mnogo, ali se preduzima sve ono što se može i to je ono što je najvažnije. Toliko za ovo.
Četvrto i poslednje uključenje iz Pančeva za ovu emisiju. Želimo vam sve najbolje i prijatan dan. Takođe, Dragane, hvala ti na javljanju i nadamo se da neće biti takve štete u budućnosti u Pančevu. Da, kažu, ne ponovilo se. Ne ponovilo se, da, ali dobro, mislili ste na to na vreme.